gužva se povećava, pa kad tako mlado dođe dobrovoljno da potpiše, pa da li može nešto lepše u ovoj Srbiji da se desi? A nije politička partija, a jest politika, a naše, a lepo. Gospođo, odakle ste vi? Bođani, opština Bač. Vi ste došli, radi čega? 80 km odavde, da vas podržim u svemu što radim. 80 km, seli u kola, autobus? U auto i došli. Muž, čeka i ja. A gde vam je suprug? Potpisuje, da. E, hvala vam mnogo, ovo se ne zaboravlja. Ovo je nešto zaista veliko. A čekajte, ima ovde jedna sa detetom. Čekaj, čini mi se da si ti donela neku klopu. Jesi ti iz Novog Sada? Ti si podrška. To tvoje dete? Čije nam dete? A, podrška, da. Hvala ti na svemu što si donela. Hvala ti što si potpisala i hvala ti što si s nama. Zanimljivo je da jako puno mladih, mnogo više mladih nego starijih ovde potpisuje i dolazi. Znači, mladi u listom svi prihvataju, a stariji se nešto femkaju, nečkaju, oće, neće i tako dalje i tako dalje. A ova devojka? Ja sam potpisala pa sam nagrabusila. Ti si iz Sombora, jel? Iz Sombora, da. Lepo. I ti došla iz Sombora ovamo da nama potpišiš? Pa, živim ovde u Novom Sadu, ali sam... Studiraš? Ne radim, podrška sam vam radim. Radiš. Ja sam ovde studirala. Znaš gde? Ovde na sledećem ćošku u Čirpanu. Da. Radivo je Čirpanom. Vidim da je gorela ta zgrada nedavno. Ovo je mene podsjetilo na moje studentske dane. Ovde smo mi nekad mladost provodili. Da, da, to je moj grad studija. A i srednje škole. I srednju sam išla ovde. E, super. Nije ovo daleko od Rume do Novog Sada, mi imamo 35 km. Mi ovde dolazimo na pijacu. Joj Bože, ja sve mislim, svi jedu. Ja sam mislim da se onaj sto smanjuje, a oni izgleda donose stalno. Sad su stigle i borovnice, i stigle su i grožđe malo prenosno. Ovi su uzeli jednu kutiju. Brzi voz krene, znači ima da budemo na 5 minuta Ruma Novi Sad. Jel tako? Tako, nego kako. Da. Ide u Beogradu za 20 minuta. Brzi voz, a pruge spore. Brzi voz, brzi je skroz. Dobro, dobro. Mi ide ja okolo 12 krenemo, a stignemo ovdje i ceo dan budeš u Novom Sadu. Pa ja sam nekad sat i po putovala. Tih 35 km, a sad ide mnogo brže, sad su kola tu. Evo još malo atmosfere, još malo narod dolazi, evo i prilazi.